Evo nas ponovo u studiju i sa nama su već naredni naši gosti. Jelena Stošić, profesorka crtanja i trgovinska škola. Dobro jutro, dobrodošli. I dva učenika završnih razreda, Nemanja Milićević i Tamara Sević. Nemanja, dobro jutro. Tamara, dobro jutro, dobrodošli i vi u naš jutarnji protok. Stefane, izvini. Jelena, recite mi, evo modna revija 5. februara. Da, 5. marta je modna revija u 18 časova u našoj maloj sali trgovinske škole i učestvovali su razni smerovi, kako bih rekla. Znači, prvi je smer aranžer u trgovini, treći i četvrti razred je radio te modele haljina. Od starog komada odeće pravili su na mojim časovima, znači novi model dodavajući razne materijale. Zato je zanimljiva ova izložba jer je u retro stilu. A komercijaliste, koji su sad s nama, znači su radile spot za modnu reviju koji ćemo videti kasnije kad bude vaša režija pustila. Aha, vi ste ga i doneli, ili tako? Da. Aha, vi niste kreatori, vi ste samo radili sport, ili tako? Komercijalista pa nekako ne ide. Deo komercijalista s ove strane je zadužen za režiju, za marketing i za režiju što se toga tiče, a deo, drugi, ženski deo ovo, je zadužen za, da kažem, model. Tačno. To bi, ja mislim da bi profesorka to najbolje mogla da objasni što se tiče učešća i koji su učenici tu sve zaduženi za učešće sa modelima. Profesorka, odakle modna revija u trgovinskoj školi? Kako ste došli na tu ideju? Na tu ideju sa kolegama zajedno smo razgovarali, učenici su se složili da jedan projekat sprovedemo, pošto se to već radi u evropskim školama, pošto svi nešto kao hrlimo ka Evropi, pa smo se dosetili da jedno, dva, tri meseca posvetimo jednom projektu umetničkom i kreativnom, gde su učenici bili stvarno oduševljeni i oni su dugo to radili, probe smo radili, imamo 10 manekenki i jednog manekena, pošto na tom smeru ima malo dečaka na smeru aranžera u trgovinima. Pa što niste uzeli recimo komercijalista, evo visok dečak? Pa dobro, treba i deca da se slože, znači ne možemo samo mi sad da namećemo, ti lepo izgledaš, ti se dobro krećeš, ajde ti da budeš maneken. I tako. I kako su, jer su onako baš oduševljeni to prihvatili ili... Bili su jako oduševljeni zato što sam im objasnila prvo šta je retro stil, koje modele mogu da koriste, znači od starih komada haljina. I imamo jednu haljinu, eto da pomenem, znači koja je nastala od plastičnih čaša, od upotrebnog materijala, tako da se nose te čaše, su spojene strunom kao neka španska haljina. Imamo, znači, stvarno zanimljive modele što će vaša televizija, nadam se, u četvrtak da snimi i da se vidi malo o čemu se tu radi. Stefane, ti si zadužen za sport, za spotivu, tako? Da. Kako si ti onako osmislio da to sve izgleda? Ja se nadam da će režija da nam pusti i da vidimo, ali da vidimo dakle ideja tebi za spot i šta si... Hvala. Ideja je jedna asocijacija bake koja može da posvedoči da se moda vraća i da prenese to na mlade, i to je jasan prikaz kako posetioce da na termo da dođu i da vide. Jel možemo da vidimo spot samo dok Stefan priča? Evo da ide ako može. Evo, dobro. Aha, ovo je baka, ili tako? Pa nije problem samo tome ako možemo. Aha. Pa ne može, jel mi pričamo, ali dobro, vidjet ćemo to. Evo, ide polako u pozadini i ton. Ovo je iz nekog filma, jel? Da. Pa bukaj mi je ton reklamira. Evo, možemo i ton malo, režija. Ćao, momci. E, se čuje? Papa ne laže! Modna revija Retro Moda u trgovinskoj školi, četvrtak 5. mart 2015. sa početkom u 18 časova. Ideja tvoja, jel? Da, kao što ste videli, baba priča mladima kako je bilo u njeno vreme, pa oni nisu kao nešto verovali, dok na prozoru ide slična devojka kao iz njenog vremena i kažu da baba naravno ne laže. Je bilo teško da sam uradi ovo, da se osmišli? Jeste, ali je bilo zanimljivo na probama, na snimanjima i tako. Aha, Tamara, ti?
Što se mene tiče, ja evo sad da kažem opet onaj lepši deo, Vodna revija. Pre svega želela bih da se zahvalim svim profesorima. Izašli su nam u susret maksimalno i što se tiče pravdanja časova i što se tiče pomoći njihove, tako da svi profesori su učestvovali aktivno u svemu tome i u pripremi same revije, tako da jedno veliko hvala njima. Što se tiče naše strane učenika, tako da jako su nam, što se toga tiče, pomogli. Ti konkretno u čemu si učestvovala? Konkretno, ja sam maneken. Aha, ti si maneken, pa kako tebi ovako čine ti modeli kao maneken? Fantastično je, nešto što... Jer ima nešto što bi ti nosila, recimo. Da, svakako, upravo ovi modeli koje ja nosim trenutno, pošto svaki učenik nosi dva modela, fantastični su, nešto što dođete pa ćete da vidite. Hoću ja, jako je zanimljivo, slučaju, tako da očekujemo vas učestvovati. Znači, hvala. Profesorko, recite mi, kako ste sve to sašili? Ipak su oni aranžeri, nisu, ne znam ni ja, pa krojači, nisu... Pa zato je to nisu... zanimljivo, zato što to dodavanje, sečenje materijala moralo je sve ručno da se izvede. Rekla sam im, nema upotreba mašina, jedino ako vam je toliko zanimljiv neki komplikovan kroj, pa možete da zamolite ko ima mašinu da vam došije taj neki deo što vas interesuje, ali su uglavnom ručno došivali, zato što su koristili neke dodatne lake materijale koje je lako ušiti, pa smo učili kako ide kroj, bez obzira što mi nismo sad neki profesionalci, da. Niti su oni profesionalni manekeni, niti sam ja dizajner tekstila. Ali smo se toliko potrudili, jer taj moj predmet crtanje i oblikovanje, u stvari ima i nastavne jedinice koje se tiču oblikovanja materijala. Ovo je tekstilno oblikovanje. Kako se vama čine modeli? Vrlo su interesantni. Ja sam se trudila da oni sprovedu svoje ideje, jer od ideje do realizacije ima, znači, dosta. Treba razmišljati da se to može da nosi, a ne da se raspada model pa da padaju delovi. I onda sam im morala da kažem kako se to povezuje, kako je najbolji način, pa na probama da vidimo da li ispada nešto, da li ne ispada, ne ispada ništa. Dobre. Pošto su, oni mogu svašta da osmisle, ali treba to da funkcioniše. I recite mi koliko deca učestvuje zapravo pa u celom tom projektu. Da. I manekeni, evo ovako, podrška, marketing, da. Podrška njihova. Pa dva cela odelenja učestvuju i dva i po odeljenja, tako da kažemo, oko 30-40 učenika ukupno ima razna učešća u ovoj modnoj reviji. Jeste dečaci bunili, oni obično to baš ne vole mnogo da nešto... Pa ne, nisu... Se šetaju da budu manekeni ne, ili već ovaj da... Dečko je stvarno talentovan, ima peticu kod mene iz crtanja, aha. Znači vrlo dobro crta, razume, jer su oni crtali te modele prvo, pa mi pokazali skice crteža, kako će izgledati, da ja vidim kako to može da se izvede, jer sve to praktično izvođeno. I on je bio interesantan što je rekao, a zašto ja imam samo dva modela, jer nosi dva, druge manekenke nose po tri. Aha. Pa rekao, zato što si ti smislio samo da budu dva, ti nemaš sad mnogo vremena da smisliš treći, ali dobro se krećeš onako ležerno za jednog muškog modela, jer dečaci uvek su malo stidljivi u to doba od devojčica. Eto. Kako se vama čini sve ovo? Super, da. Super, bit će dobro. Nešto što malo ko može da doživi u srednjoj školi, tako da je jedna fantastična prilika da, za tako nešto i da prođemo kroz to, kroz srednju školu. Stefane? Pa, naučili smo mnogo toga, nadamo se da ćemo imati još nekih ovakvih ideja i modnih revija. I modnih revija, spremate još nešto zanimljivo? Naravno, pa evo sad bih najavila, mada nema veze to sa ovom modnom revijom, da prođemo prvo to. Pa tamo, aprila, maja, organizovat ću učeničke radove podvodnu izložbu na bazenu Čajir. Imate vi zanimljive ideje. Ko zna da Roni može da vidi super. Radove. Oni će biti plastificirani i lepo sređeni i onda će naravno neko televizija da dođe ako imate podvodne kamere da snimi to i učesnici i ko želi da, i ko zna da Roni. Ja prva onako znam da Ronim, ne znam baš najbolje, ali ću ići na časove. Da I za Roni ćete, jel te za otvaranje izložbe, prosto je bez veze. Obavezno, obavezno, prva skačem u bazen i tako, eto. Još jednom da kažemo, ja 5. mart. 5. mart, tu 18 časova, modna revija u maloj sali trgovinske škole. Pozvani su koga interesuje, koga te ideje, modeli, haljina. Hvala vam puno na gostovanju. Sa nama su bili profesorka crtanja Jelena Stošić, Nemanja Stefan Milićević, ne znam zašto Nemanja već, i Tamara Sević.